Preporuka štaba za vanredne situacije je da roditelji ne plaćaju vrtić za one mesece za koje njihova deca nisu ni išla u predškolsku ustanovu. Od štaba za vanredne situacije koji je zasedao 2. aprila dobili smo preporuku da deca, naši korisnici, ne plaćaju vrtić od dana početka vanrednog stanja i do završetka istog. Mi smo doneli tu u našoj ustanovi je donešena odluka i samim tim da roditelji budu obavešteni. Od dana stupanja vanrednog stanja korisnici ne plaćaju usluge predškolske ustanove do završetka istog. Roditelji će biti obavešteni od svojih vaspitača o iznosu za mesec mart koji je, kao i svaki mesec, preko njihovih Viber grupa kojim trenutno obavljamo komunikaciju. Na koji način će se ove godine obaviti upis nove dece u predškolsku ustanovu Jelice Stanivuković-Šilja? Za novu školsku godinu 2020-2021. ove godine prvi put, a što je preporuka od ministarstva da se ove godine obavi elektronski upis, bit će ostvaren elektronski upis preko portala e-uprava usluga e-vrtić. Upis počinje 21. aprila i završava se 15. maja. U zavisnosti kako se situacija bude odvijala, u prostorijama vrtića na adresi Cara Lazara 39 bit će otvorena jedna prostorija gde će roditelji koji nisu u mogućnosti da izvrše elektronski upis moći bez da upišu dete, bit će obaveštenja na koji način u vrtić za narednu godinu. Na koji način je ostvarena tokom ovog vanrednog stanja komunikacija sa roditeljima i decom koja pohađaju predškolsku ustanovu? Na nivou naše ustanove oformljen je tim za međusobnu podršku u vanrednoj situaciji koji vodi naš pedagog Živka Komlenac. Preko njega se ostvaruju vaspitno-obrazovne aktivnosti za svu decu naše ustanove, od jaslena do predškolaca. Jednom nedeljno roditelji dobijaju određene informacije o aktivnostima koje mogu da realizuju sa svojom decom u trenutnoj situaciji i izolaciji. Vraćaju povratne informacije, šalju vaspitačima. Vaspitači jednom nedeljno dostavljaju izveštaje svojim glavnim vaspitačima, a mi te materijale koje nama roditelji šalju objavljamo na našoj Facebook stranici i sajtu naše ustanove. Hvala vam na razgovoru.